kako je Maradona postao svetac u Napolju. U leto 84. Napolj i njegov fudbalski klub bili su na dnu. Napoli, ponos grada, nikad u svojoj istoriji nije osvojio Scudetto. Klub je grcao u finansijskim problemima i delovao je nezamislivo da može da parira bogatim klubovima sa severa. Ipak predsjednik Napolija Corrado Ferlino imao je viziju i hrabrost da pokuša nemoguće. Posle skandalozne tuče na terenu tokom finala Kupa Kralja, Barcelona je prelomila. Maradona je na prodaju. Međutim, Napolitanci su Maradoni videli spasitelja. Neko ko će im doneti slavu i ponos kojim će obasjeti njihov odbačeni grad. Tokom juna 84. odvijela se prava drama oko Maradoninog transfera u Napoli. Prelazni rok je tekao, a tražena cena bila je ogromna. Oko 6,9 miliona funti, što je tada bio svetski rekord. Klub nije mogao sam da plati toliko, pa je posegnuo za kreativnim rješenjima. U pomoć je pritekao i sam grad. Vršilac dužnosti gradonačelnika garantovao je za kredit u banci. Napolj je praktično založio svoju finansijsku budućnost zbog jednog fudbalera. Međutim, nisu svi izvori novca bili tako javni, jer Napolj je Napolj. Pojavile su se glasine da i Camorra donirala određenu svotu novca kako bi se transfer realizovao. Postoji i urbana legenda da je poslednjih pola miliona koje klub nikako nije mogao da pronađe sakupilo stanovništvo Napolja. Gradom su kružile kutije za donacije, a ljudi su davali poslednje pare iz džepa samo da bi videli Maradonu u dresu svog kluba. I konačno 5. jula 84. helikopter sa Maradonom sletao je na travu stadiona San Paolo. Na tribinama se naguralo 75.000 navijača da dočeka svog spasioca. Taj prizor ostao je legendaran. Hor navijača pevao je pesmu komponovanu posebno za dobrodošlicu. Maradona, preuzmi komandu. Ako ne uspemo sada, nećemo nikada. Scena je bila toliko emotivna da i sam Maradona zanemeo. U autobiografiji El Diego Maradona piše da su mu kroz glavu prolazile slike detinjstva u siromašnim kvartima Buenos Airesa. Kao da sam ponovo video sebe. Zato sam iz srca rekao, želim da postanem idol siromašne dece Napolja, jer ona su ista kao što sam ja bio. Tako je bilo. Narod ga prihvatio kao mesiju kome se sve oprašta. A jedna lokalna novina tih dana napisala je: Napolj nema ni gradonačelnika, ni škole, ni autobusa, ni zaposlenja, ni kanalizacije i ništa od toga više nije važno jer imamo Maradonu. U toj rečenici stalo je sve. I jad svakodnevnice Napolja i nada da je stigao spasitelj juga koji će se suprotstaviti arogantnom severu umesto njih. I uspeli su. Napolj je sa Maradonom osvojio prvu titulu u svojoj istoriji. A zauvek će ostati upamćen legendarni natpis koji su Napolitanci okačili na jednom lokalnom groblju: niste svesni šta propuštate.